Tako zato i treba. Ti. Daj ključ, će vam. Ja gotovo. Čekaj, nis naišla na red. Admira. Admira, sretno. Thank you. Danki. Sam malo. Oj, ne su ga ti pogledati. Si ti malo, čao. Tebe moj dobro vidim. Da bude žešće. Veselije, ja. Već ide od zato i Što bježi? Ne, ja sam naugala kameru. Sad to izbješ. Ne, ne, to brisanje. Sijte. E, sad što je? Thank you.
Neću ti klobos na duzaku. Neću, da se moraš tako vidjeti. Oni su nestrepni. Nekada ne boji ti, mi ćemo sjeti, nema problema. Ti znaš kuda ona ide. Ti znaš kuda ja znam te. Oni samo znaju da još kada je došlo. Ako su ti zagledala, ja ne stojim za... Nisu goriva ti naša mira, zovite je. Nema. Zovite, zovite. Zovite. Ja nema više šta. Gaski. Da ja i ti je to fino. Sreći tamo. Dete, sad svijete nas fino. Dede, se zljubite, prike, hej. Šta to? Hajde, prije da je. Prije da nam djeca naša budu sretna. Čita život da nam se razum ruzaje. Da vam bude u Kabulu, bre. Mi smo prijatelji, da oni se vole i budu na zdravi živi, a ostalo su sebi. I nama, i vama, i vama. I idu i na Ani našoj da bude prijatelji. I svi ima je. Pogledajte naša bude prijatelji. Mi smo od sada odrli, da ćemo se više upoznavati, da se nadam da smo jedna familija. Ako Bog da, ako Bog da. Ljudi Boga ne spominju, ovo nije dobro. Kuma, hajde vam. Sad imam i ja na to pravo. Se pa fin dođe, fin naore, čas uz dogovorim. Jel li si? To treba pozdraviti. Kako se dogovoriš, je brzo su brati. Ti si vidio i ništa. Ti misli da neći. Mi došli umorni, pa mi ne znamo puno ni pričati. Baš ono što... Ivom dočekivo, vijete dolazi dva rekija. Riječite, dajde i vam nekako. Ovdje smo djeca. Hoću vas ne. Daj smo stali prijatelji, ne mojete. Mene je jesu da kako ne. Ova ne zunio. Ima vas troje, djeca, hajde.
Znaš što ona brzina ispred kao... Ne bi mlada bila slađa, svako jedno. Zajte u ukupta, bravo. Ja buno, buno se lijepo se nema reo. Ne bi mlada slađa bila, de. Gdje voli Frika? Gdje moja? Ja vam samo radim od cvijeća i meni ruke budu ružne.
ja kad oblačim štrampe, ja imam rukavice male i bijele i ja oblačim štrampe. Ozbiljno, ne mogu, izdra odmah. Pa da. To sve bude tako ružno. Ja imam rukavice, a štrampe baš i ni ne volim. Štrampe te mora. Onda kad je hladno, više bolje mi je sokno i nešto na polu. E, moja Admira, moramo sutra ići, jednaki nam jadi. Rekla si brada da nismo žele da neši. Uhođu. A, vidi sada, vidi, a tamo pravila se frajer, vidi, vidi. Bilo me sramota dida. Tvoga otpada. Pa da, da još ne sam se žela to. U jednom, a rekla brzo mu indi. Baš jesam. Jel nije te moj dinkuš napadu, nije? Nije, kako se prestala raditi to i šta. A pilu se muško ide, reber vama. Ko je? Daj. Njezin cukru. Ti? A pa ve ove ujne. Pa brate, nema viš nikoga vi pa brate i kutna. Nema se tri. Ima se tri puta. Četiri. Jedna je došla. Tri teske mislim. Točno ono nam svi priđe. Mi ćemo onako znati od prilike, ali nećemo znat svakoga. Je ti nisam? Nisam, ja sam iz jezrašnog. Moraš stvarno nam jazda. Broj moj ponestrao koji se jazda. Gdje ste vidi? Blizmo. Ljusa. Pa dobro, ovaj prvi dio nam tamo dađe me. Kako bi se rekla? Če vanu širu našu dalje. E, malo, malo, malo gore dalje, još nije baš na ovo. I sve hre je brat tamo kućna, ali mi će vanu širu, ja zato znam. Još smo gore naprije, kao kad se skrene zakupom, ide zakupom, idemo desno prema Cazinu. Ima kod sestara ta gore razgršće. Idemo desno. Ona već može viri. Ko? Ko? Siša. Ništa to ne viri, ništa ti. To ti ništa dok ne treba da snimaš, to ti čuvaju. Vire si Boga, ne baš tamo. Pino sve ti ustavljaju. Pa da oni tamo nam rasteza, muka da vode moj, jer mu neko popočnete nešto priče da ide. Admira, ne moraš još jako uvlačiti. Ne, Admira. Ja sam došao 8 na kilo. Da sjedim. Ja sam došao. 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 Ja s
Prijateljska je jedan samo. Drugi je u školu, drugi put bio 30, onaj ga. Nema veze. Ne da vidite što ono je na prvom kontoru. Evo, Feri, da je mi glavno je bio. A njemu za maljuk, ja. Super, da. Prijateljska. Da, samo slike je ubrali. Bogat kod nas mi neki glavno. Pozdrav je lišnosti, ja. Neko ušukaju, primo je sliku. Ono iz mlađih dana da ti nađe da pohvala. Nije, nije, ništa. Ovo ja sam pravi. Dobro sam došao. Ne mogu da je više. Ne mogu da je više.
Sam malo još vam, tako, odlično, dobro. To su sve svjedoci, i mogu upaliti kad se budu svađale. Mora to malo neko si povijeti. Nema ljubav bez svađe. Ništa. Malo trzica moraviti. Malo trzavica i onda... Jel' se kontaš ti kako što ti evo, ne čekaj, vidi kako sam se umio. Ne kaže da ne bi. Mi koji smo završio sad i on može. Šta je sad? Ja sam žuri. On je došao da uči. Ako sam ja vidio. Sada je prvi i kar je ona čija. Ovo je dobro prođe, nije što je zamogne. Da, da, nešto. Ovo je igre ovako. Ljubio. Tamo ste. Koliko ste tamo? On treba hraniti. Evo što je ovo? 4 mjeseci. Šta je ovo? I onda... Samo da vidiš kako slatko piju kafu njegovice. To nema. Prijateljska ili nije? Dobro. Gdje ti piš to? Neko gudio, hajde. Da kola ugudio. Mala rođak. Ja bom li piti. Malo da ih rastavim. A nije s nas prije. Malo mog zeta tamo je ubio, ne ne? On je glavni sad. Ja sam zeta glavni tamo. Svi. A vi kako?
Neko pera treba ostaviti iza, ja ne znam. Treba, treba čulje povući, rezervno. Ne znam, ali zašto li vidiš kako se ima on pametni. Sve je to pozitivno što ništa se ne boji. Ne mogu što se ne boji. Evo, ne znam, ove, samo smo sve. Ne mi stiru na vena hao. Možete. Polje, da. Jer da kidam, ne mogu da kidam. Na Srbije tebe leđa, jesu, ne možeš češ. Sredi će drugu. Da, to, do, dobro ga ti. Da, to, do, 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 Moramo ovo prijivit svoj da je ako mene imamo. Ko, ko, kuhar. Anel! Ovo je izbog, nek izbog, dobro.
Aj, da ovo sestru znam to mara galje. Nemojte ga zapraviti. Sve oni su mene prevarali za najmlađega nastupne izbori. E, bome ćemo svima reći. Elvisa, ti sad pomakni dole. Tako da mi prođem prvi kad mlada sjede i da se ne ide u ruke. Šta su mili, jel veselje, šta je ovo? Hajmo, Marela! Daj, stigliju ti, jel da je. Daj, samo tuđe za meni ti što je imati. Gdje su ovi kauboji, jebe? Gdje je ključ? Ja ne pojem. Ujete na ućima, a posti nema u risu. Nazad, samo. Bjež, mama. Gotovo. Dobro je. Ugustili. Dobro je. Muja, olaj, manec, muja. Bog, majte se, mi smo, mi smo. To se... No! Oni idu u vašem... Olaj, manec. Olaj, manec. Nemoj smo zamjert. Nemoj, nemoj te ne vidjeti. Nećemo, nema način. Biće prilike. Allah amanet, ostanite zdravo. Ne mojte sekirati za vašu diru. Ne, mi se nećemo sekirati, vi vodite računa o svima. Mi se sad sekiramo za nju. O svima vi vodite računa. Mi se ćemo sekirati. Tako vas je pripalo. Bog da sreću, ajde da sreću. Sreća tu, tu je igla. Biće dobro. Ovo da je. Hajde, hajde. Dalile, maš, je, maš. Ajde, mojim vas mi papa. Admira, papa.